Bravo, centrala. Gdje je ta ulica Marksa i Englesa? Moment, kolega. To je sada Moskovska ulica. Znao sam da je neki Rus u pitanju. Moskovska. Rusi! Sibjorto je ruskaja zemlja. Sjenjka razen. Jako sam sretan što sam bio dio te ekipe, jako sam sretan što imam prijatelje tu, jer to mi jesu prijatelji veliki. I sretan sam što sam dio tog projekta, mislim da je Nikola jako, jako pametno to na kraju završio, da je napravio dobar film. Akcija! E, baš mi je bilo što sam ti pokazao tvoj novi rodni grad. Stop, hoću još jedan, samo trenutno. Idemo, zvuk! Ide. Kamera. 22, 2, 3. 5, 2, 3. Akcija! Da se mašali kod zvuk, na početku sam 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 sam. Pa posle će reći ko Clinton, jao divno u ovoj Makedoniji. Kamera! Aj sad glumi, baj. Ovi grade Kolašine kad ne vidi iz pojasa. Sad kad bi se ja vratio u Kolašin? Nikad! Ovi grade Kolašine kad me vidi iz pojasa. Može da ti se svidi, a može da te boli glava. A možda me boli kurac. Stvarno sam sretan zbog svih nas iz filma. 7.34, kadar prvi, treći put. Akcija! Vojo. Gdje si, brat moj? Vojo, sve petice. Stanko je, brat moj. I ovo je lud. Šta radi ovo je ludak? Ja za idiot. Idiot. Glenda! Nekome početak, nekome kraj. Stanko! Pare, marke. Slušaj, frajeru. Ima da radiš onako kako ti ja kažem. Šta gledaš koji kurac? Šta ako ja neću više? U pitanju je ubistvo. Glenda! To, carevi! Prvaci Evrope, brate! Mi smo večeras dokazali da ovdje nismo slučajno. Nas su ovdje doveli naši rezultati. Kako je nikako znači? Stanko! Stanko! Ulazi kući. Gdje si tamo? Možemo se Englesa, zaista. Alon centrala, gdje je ta ulica Marksa i Englesa? Dva mjeseca su zajedno, a još se nisu kresnuli žugama. Rusi! Dobro, pičko, mala. Znam, ajde, stojamo tu, a njih stoji ajman. Brat, ja sam ili ja sada pe... Zajedno, a još se nisu kresnili. A užas? Užas, jel? Za seks
bez granica. Mi imamo jednu mog. Da nas puštite da gledam. Uostalom, nije nam prvi put. Nije nam prvi put. Prvi put nam je zajedno. Zajedno. Da bi se bar podučavale one Beograđanke, a u stvari iz Valjeva. Ovo su ti. Vanja školske aktivnosti. Vanja školske aktivnosti, to ćeš da je beš. A hoćeš, daj. A one dvije Beograđanke što su u stvari bile iz Valjeva. Jovanović. Na grčko. Pa ne učimo mi grčki profesore, je? Ani latinski. Nina! Čičolin! Tu bi se izgubilo čitavo naše odeljenje plus razredno. Portret sam zaboravio da im pošalim. Kakav portret? Portret, brate, to mi je bio uslov. Pustite me, da ga mi... Shvatit će da sam ga lagala. Oće. Ostavit će me. Definitivno. Za to mi je potrebna tvoja bratska pomoć. Pa bi, brate, da naguziš. A ja ću tebe da povedem kod nje. Na, kiči mi stigle! Ira! Ti uvijek da znaš. Pa nešto se zapadne. Nije on mali. A nije mu ni mali. Bojislav, mislim, zovu me Vojo. Štanko. Gdje si jebao te, nismo se vidjeli 15 godina. Jel da leli, jel da leli. Danas. Danas je nekome početak, nekome kraj. Brat, ja sam ili ja sada pe...